I samo da vam kažem da je Biblioteka grada Beograda uradila preko 30 izložbi, a da je ovo najposećenija izložba. Kada smo gostovali pre 5 godina u našoj biblioteci u Beogradu, ova izložba koju sada vidite se nikad nije ni vratila u Biblioteku grada. Ona je sve vreme 5 godina na jednoj velikoj turneji. I Violeta i ja smo obišli, pa ja mislim, više od 40 gradova u Srbiji, a ove godine smo otvorili sezonu, sad smo krenuli i idemo u inostranstvo i pre 2 meseca smo bili u Budimpešti, a pre mesec dana smo bili u Sofiji. I ja se nadam da ćemo i u drugim zemljama, na primer, već imamo pozive u London, pa onda možda ćemo čak da idemo i u Beč, pa vidjet ćemo. Znači, prosto, među svim tim izložbama koje je biblioteka radila, najposećenija je bila izložba o Dušku Radoviću. I samo da vam ispričam jednu anegdotu, ja se nadam da će vam biti... Dok je trajala izložba u Beogradu, došao je jedan stari čika i tražio je neko od autorki. I našao je, pošto ja radim u glavnoj zgradi gde je i bila ta izložba, on je došao do mene i rekao ovako: meni se mnogo dopada izložba, ja sam predsednik kućnog saveta jedne velike zgrade koja se nalazi preko puta Beograđanke. Beograđanka je nekad bila jedna od najvećih zgrada u Beogradu i tu je Duško Radović imao čuvenu kultnu emisiju Beograd i Dobro jutro, što sad slušate. I on je rekao: ja želim da kad se završi ova izložba ovde, da vi meni poklonite sve plakate i da ja postavim te plakate u moje zgradi. I naredio sam svim stanarima da moraju da dođu u biblioteku grada da vide ovu izložbu. I ja sam rekla: ok, u redu, ali mi sad imamo veliki raspored, mi treba da gostujemo u još nekim gradovima. Dala sam na moj mobilni telefon i on, Boga mi, evo 5 godina sa svaki 6 meseci javlja i pita: je li završena ta turneja, završena? I ja kažem: pa još nije, evo još malo, evo sad idemo u Pirot, pa ćemo da idemo u Leskovac. I ja se nadam da će još koju godinu da ova turneja potraje, pa ćemo mu onda pokloniti.